pozorištu su se skupljali disidenti, umetnici, opozicija. Morala je služba da zna o čemu se tu priča. Moram da znam gde. Postoji priča da su imali privatni arhiv. Crkla me Bog. To mora da bude neko iz pozorišta. Ja sam kriv. O, izvolite, izvolite. Ubio sam svojim rukama. Šta znači ta maska? Simbol čega? Što me gledate? Čemu se radi? Davidović, stani! Stani, Davidović, stani! Gotovo je. Rešila se slučaj. Ministar se nije sam ubio. Nekoga je ubio. Da si to opet počela nešto da kopaš u svoju ruku? Zašto? Zato što si nesposoban. Pitam poslednji put. Treba li ona da stane? Zato što si glupa. A moj sin je zaslužio. I zato što si... Ajmo. Kurva.